Zlatni olimpijac Davor Štefanek zajedno sa Viktorom Nemešom posetio je danas firmu Majkić iz Inđije koja je pružila veliku podršku Davoru pri ostvarenju njegovih vrhunskih rezultata. Svrha posete je ovog puta humanitarnog karaktera. Ispred porodice Majkić i kompanije Majkić zahvalim našim zlatnim olimpijcima koji su se odazvali našem pozivu i došli da zajednički podržimo humanitarnu akciju koja će se održati 11. septembra u Inđiji. Iako je od osvajanja olimpijskog zlata prošlo nešto više od dve nedelje, euforija se ne stišava. Ovo nisam doživao da sam došao u Beograd i da me bukvalno na svakih 50 metara neko zaustavi da se slika sa mnom, da me pozdravi, da mi čestita, gde god da se pojavim, svi me prepoznaju, to je nešto novo za mene da kažem. Bio sam svetski prvak, ali kažem i košarku i odbojku i bilo koju drugu atletiku gledaju ljudi kad je svetsko prvenstvo, ali i olimpijadu, ja mislim da gledaju svi. Osvajanjem zlatnog odličija na svetskom prvenstvu 2014. godine i nedavno zlatnoj medalje na olimpijadi, mnogi su sumnjali da je njegov san dosanjan. Međutim, kako Davor ističe, postoje gladan zlatnih odličija, a jedno mu još uvek fali. Na olimpijskim igrama svi razmišljaju, verovatno, kao došao si na vrh sveta, osvojio si ono što je najteže i što sanja svaki sportista. I meni u glavi nije bilo to, nego sam počeo da razmišljam šta mi nedostaje. Ali nedostaje mi evropsko zlato. 11. septembra u Inđiji će biti održan humanitarni koncert za teško obolelu decu iz materijalno ugroženih porodica. Uz lokalnu samoupravu, pokrovitelj koncerta i firma Majkić, a kao specijalan gost na koncertu biće i Davor Štefanek.